Vrtan je zanadio Kolubaru. Jeste, jeste. Mnoge. Palanku i evo sada Lazarevac. Sa svima su igrali. Nezgodni su tamo, ali i u gostima nisu za pocijenje. Mi nećemo se damo. Kažem, nećemo da se damo. Nećemo, naravno. Tamo je na produžetak utakmica dobijena. Pa da, igrali smo, što svi kažu, 38 minuta smo igrali bolje od njih, ali 2 minuta smo bili pali i stigli su nas, produžetak su nas, da ne kažem, očistili, ali bili smo bolji 90% utakmice. Ušli smo u seriju. Da, ušli smo u seriju, treba je nastaviti polako. Iće pa, kadar... Da. Sad igramo dosta bolje, pojačani smo sa dosta, sa Sanilom i sa Rašketom. Mnogo bolje smo uklopljeni, to je bila treća utakmica tek nama, mislim da će sad biti mnogo bolje. Se osjećate sad sigurnije dok igrate? Da, naravno. Znate šta hoćete, uigrali ste se... Uklopljeni smo, zna se ko šta radi, mnogo i lakše igrati. Ja ti želim da sve utakmice odigraš kao protiv Kolubare. Hvala lepo. Neka je sa srećom.